stare prijatelje i prati nove trendove. Davne 1990. godine pop pevačica Maja Nikolić nastupila je na festivalu Mesam zajedno sa koleginicom iz Nemačke koju je juče dočekala raširenih ruku u Beogradu. Pohvalila nam se i svojim novootvorenim profilom na društvenoj mreži Instagram. Dobrodošli drugovi na našu malu maskaradu, pozivnice imate, najbolje je to u gradu, šampanjac... Maja Nikolić ne štedi kada je reč o iskrenim prijateljstvima koje neguje, pa je sinoć iznajmila limuzinu kako bi pokazala Beograd svojoj prijateljici iz Nemačke. Naše maske... Silvija je jedna velika umetnica, velika dama koju poznajem još iz Nemačke i Silvija Jung zaslužuje stvarno i ovako glamuroznu promociju, zaslužuje jer odlično peva. Svoju dugogodišnju prijateljicu upoznala je 1990. godine na Mesamu, a potom su nastavile druženje u Nemačkoj, gde je Nikolićeva često boravila zbog veze s advokatom Janom Steinblitzom. Čak smo pevali zajedno na Mesamu 1990. godine, pre nego da je ona otišla u Nemačku, a obzirom da sam ja živa u Berlinu, mi smo se redovno družile u studiju, jer sam ja tamo radila za nemačku izdavačku kuću prateće vokale i to mi je bio hobi, a ja sam se i upoznala u Frankfurtu, čak smo i dogovarala jedan duet na nemačkom jeziku, jer ona tamo ima zaista jake kontakte. Jaki kontakti ne treba da čude, budući da je Majina drugarica potomkinja čuvenog švajcarskog psihijatra Karla Gustava Junga. So, kannst du dir das schon mal überlegen? Das ist meine Papa. Und deswegen, yes. Die Maja weiß das Bescheid. Da, to je istina i to je njen dalji rođak, odnosno deka, pradeda. Poštovani slušalci, dežurna apoteka večeras je ona u ulici slomljenih srca. Maja nema slavne pretke, ali ima velike šanse da postane popularna u Nemačkoj. Smatram da ima i jako velike ekspozicije i nadam se da će da radi na tome. I čudi me što još do sada nešto ništa nije napravila. Zato što mi Nemačka nije bila u planu za pevanje, ali okej, vidjet ćemo. Ja kažem, ja počela sam da živim moj sam po meine geträumte Sache. Und das ist einfach mal, ich sag nur, Prost. Evo za jedan. Sanjani san, živala. Danke. Kao karamel, topi me lagano. Otkrila nam je i da je nedavno podlegla čarima Instagrama. Gubi me dileme. Maja Nikolić, donja crta singer. Untere Lage singer. Yes. Nisam nija zlato zna. Druženje su nastavile na promociji albuma i spota za pesmu Zlato, a Maja je čitave večeri zadržala osmeh na licu, iako se juče navršilo 16 godina od bombardovanja Srbije. Mi smo srećni što Srbija želi da uđe u NATO i ne možemo da zaboravimo ni malu Milicu, ni preko 100 dece koje je poginulo za vreme bombardovanja. Ja sam pevala na mostovima svaku večer. Pisalo se i da je kupila nekretninu u centru Beograda, ali ona o tome nerado govori. Ne želim više paparaco potere, ne želim više da me slikaju kad vodim decu u školu, želim da imam sve. Kaže da je materijalne stvari ne čine srećnom, već naprotiv samo ono što novcem ne može da kupi. Jer stvarno svima, kao i Silvi Jung, želim pre svega ljubav, zdravlje, sreću i ako svima nama bude bilo dobro, bit će i meni. Ja nisam osoba koja je zlonamerna i nažalost pojedini novinari su napravili mnogima od nas petparačke ličnosti iz žute štampe.